Na radionici Zlatna nauka učesnici su imali priliku da vide kako mogu da naprave od nekoliko kocki skulpturu. Na ovaj način povezali su umetnost, matematiku, arhitekturu, a za decu je najzanimljivije kako se rotiranjem kocki uvek dobije različita slika. Ovo je zlatna kocka i mi smo slikali svemir. Koristili smo prvo sunđerčić za blendanje, koristili smo ljubičastu crnu i plavu boju, a posle smo prskali četkicama belu i roze. Što ti je bilo najinteresantnije danas na radionici? Šta je to što ste vi pravili? Kosmos. Kako si ti pravio? Šta si se ti trpio i crtao? A mi pravimo zlatnu kocku. Svi na svoje kocke crtamo i posle sklapamo u skulpturu. Hvala što imaš priliku da učestvuješ u ovakvoj radionici. Da, jesam, ovo je stvarno divna radionica. Osim u Čačku, Evropska noć istraživača organizuje su više od 25 gradova u Srbiji, a širom Evrope u obeležavanju učestvuje više od 20 zemalja. Aktivnosti u okviru obeležavanja nedelji istraživača bile su usmereni ka klimatskim promenama. Cilj ovih aktivnosti i uopšte ove manifestacije je da se popularizuje nauka i umetnost, da se popularizuju istraživački radovi, istraživači i da se to sve prikaže na jedan kreativan, zanimljiv način i da bi se na taj način uključilo što više dece i naravno i odraslih u ove aktivnosti. Nastavnica likovne kulture Nataša Ječmenić zajedno sa koleginicama trudila se da učesnicima približi matematiku i umetnost. Sve je zanimljivo njima, i lepljenje, i bojanje. Ja mislim da je njima najzanimljivije bilo ovo sa bojom kada smo radili, kada smo oslikavali. Ali na kraju, naravno, oni kad vide slike, kad vide šta je to, ceo koncert, šta je to bilo i kompletnu sliku, onda je zanimljivije. U okviru nedelji istraživača predstavljena je skulptura Bogdana Đukanovića na gradskom trgu Sve o čemu nisam sanjao. Bogdanov rad je u obliku izduženog kvadra, u unutrašnjem delu postavljene klupa oko koje su izgužvane novine.